Važi, dogovoreno. Ajde, to se... To je isti, samo je fali gore jedan. Fali je. Aleks, FNP, ponedeljak u 20 sati u Železniku. Pa, svako jedna od najvažnijih utakmica u sezoni, pogotovo što ćemo igrati bez Matijasa koji znamo šta doprinosi ovom timu i dalje mu traje ta suspenzija koju je napravio protiv Crvene zvezde u derbiju. Opet imamo jedan sjajan period iza sebe gde smo tri utakmice u Euroligi dobili dve i plus CDVita Olimpiju koja je bila jedna svakako od najvažnijih utakmica u sezoni. FNP je ekipa koja sjajno trči, organizovana, ima sjajnog trenera, pokriveni su na svim pozicijama, Frazer im je otišao u Zenit, nadomestili su ga Murom, svakako mi ćemo uz maksimalnu koncentraciju izaći sutra i dati sve maksimum i pokušati pobjedu. Željko, FNP u ponedeljak. Da, izuzetno važna utakmica za nas. Okrećemo se posle serije utakmica koje smo imali u Euroligi, KABA ligi. Imamo danas trening i sutra preko onda ćemo imati da se pripremimo za tu utakmicu i da naravno probamo da nastavimo da igramo na nivou kako smo to radili u zadnje vreme. Bez Lesora uz dosta energetske potrošnje. Da, bez Lesora znamo da je tako, ali prilike za ostale igrače. Ciao.